Ništa lepše od časa u prirodi. Još ako sve budete znali, milina, počinje novi zdravstveni azbučnik. Dobar dan. Kako ste? Ne. Besni koris. Odlično. Ti pričljivi, besni, raspoloženi za kameru nam uvek trebaju. Možemo da vam uzmemo 2 minuta samo. Ajde, ali nema veze sa ajde, politikom, sa koronom, ni sa čim. Ajde, ovim aktualnim temama. Evo ja ću da se, pošto imam masku, ja ću da sedem na dovoljnoj distanciji. Ovo je zdravstveni azbučnik, opuštena varijanta za današnje vreme. Pričamo o zdravlju, o vašem opštem poznavanju. Gospodin tu može da učestvuje, naravno. Gospodin. Ne, ako znate, možete da dobacujete ono za slovo, što se kaže. Proveravamo šta se sjećate od nekih osnovnih pojmova zdravstvenih iz života. Možda usput šta ste saznavali o nekim bolestima, o nekim delovima tela, o svemu i svačemu. Ne interesuju me nikakve bolesti, ovo što samo me interesuje Ada Ciganlija i sunce, more, sunce i ništa više. I zabavimo se 2 minuta i mi nestajemo, vi nastavite duže, izvučete, pitanje će biti na to slovo. Evo ja ću da vam pročitam pitanje, dajte ja ću da vidimo šta piše da mogu da čuju gledalci. Kako ludilo. Na slovo R, da li ste pogodili? Au, pa vi ste vidoviti. Nisam, šta je? Kako ste znali da je u pitanju reumatizam? Pa slučajno, pošto je na slovo R reumatizam. Jel patite od reume? To je sve nasledno. Svi od toga pate, pogotovo i preko 65 plus, razumeš? Tako da... Pa to imaš udruženje obolelih od reumatskih bolesti. Znači, kogod ima to, pravac reumatologija i ima udruženje, pomažu, imaju radionice, imaju svašta nešto i super je. Eto. Dobro, vi znate kako to još narod zove, reuma? Mislim, pa išijes valjda zove. Ne, išijes je kad nas išijadikus, ne, to je ono, kada nerv se upali ili dođe do ukleštenja, onaj odavde što ide na dole do prstiju nogu. Ajde, podsjeti me. A reumu kako narod, jel vi znate kako narod zove reumu? Ajde, kostobolja. Tako je, to sam teo da se znam. Pa jeste, sve te boli na promenu vremena, sav si šlogiran. Dobro, šta znamo o toj kostobolji? Narod zapravo reumom zove sve živo kada ih bole mišići, kosti, zglobovi, to je sve reuma. A šta je uopšte reuma? Pazi, to je bolest, recimo, kostiju, zglobova, kad se neko polomi kuk, nestaju mu u kostima, postaju šuplje kao sunđer. A to sad pričamo već o osteoporozi. Pa dobro, i onda dobiješ osteopeniju, osteoporozu, pa onda... Ali ne umireš, pazi, živiš ko Bog, baš te briga. Mackaš se s nekim kremama, hoćeš ovo, hoćeš ono. Ima 100 krema, Sofija nije loša. Pa ovo je sad pali reklamiranje, ovo ćemo da vam naplatimo, stići će vam faktura. Šalim se. Ima čak preko 170 različitih bolesti. Da, i čak puno ima dece. Iako svi misle da to sve jedno jedino. Ima puno dece koji su bolesti. Koja je najpoznatija, zapravo najzastupljenija u narodu i kad kažemo reuma, svi pomisle na? Ne znam. Boravlja se. Reumatoidni artritis. To je najgore. Tu ti rastu ovi globovi i grozno je. I boli te, ne smijete niko dati ovako ruku. To je strašno. Otkud znate? Ili znate nekoga ko... Imam drugaricu bolesne, Jana od toga. I lečila se, i operisala je noge. Mislim, ima autistično dete, ima problema, nema para, nema pomoći. Pa leči se, ima biološke... Pazi, ima neke biološke terapije, imaju neki citostatici, imaju neke drangulije. Jadna moja drugarica Verica. Ja verujem. Treba joj pomoć, pazi, ovi daju neku bednu pomoć i za to autistično dete. Pozdrav za Vericu. Pozdrav za moju Vericu, drugaricu. Samo se motaš po reumatologiji. Pa šta će? Dobro, znači, znate šta je reuma. Ali sad malo idite autobus 57 pa slitajte ove gužve, distance. Danas prvo... Danas lepota ovde nađe. Jeste, ovde je sunčano na autobusu, nije mnogo, hvala, prijatan dan. Koja je stanica? TV Doktor se zove, to je kablovski kanal. Zdravstveni azbučnik ide svakog radnog dana. Prijatan dan. Ne gledam vas, ajde, čao. Neće danas, bit će iduće nedelje. Prijatno. Dan, gospođo, može televizija da vam uzme 2 minuta da se zabavimo, da vidimo. Treba masku da nosim. Može, još bolje da ispoštujemo sva pravila.
Evo malo da stavljam ja sa strane. A šta je to nagradna igra, ne? Nije, pa zapravo nagrada će biti da pokažete znanje na televiziji o zdravlju, ali uopšteno, jednostavno, lako. Ja uvijek volim da kažem, to je sve na nivou osnovne škole i što ste usput sticali iskustvo u životu. Emisija se zove Zdravstveni azbučnik, televizija Doktor i izvučete slovo i pitanje će za vas biti na slovu koje vi izaberete. Okej, evo može slova. Da, probamo. Šta misliš, šta može biti na recimo ljudskom telu na slovo A? Ili neka bolest, sad ćemo da vidimo. Uglavnom, lako je, sasvim sigurno. Vidimo da li se sećate. Aha! Ovo je nešto iz osnovne škole, zaista. Kako vam zvuči alveola? Mislim, meni zvuči portugalski alveola, ali nije. Da, pa zvuči mi alveole su vezane za pluća. To. Za disanje. Odgovor je tačan. Da. Šta znamo dalje o alveolama, gde su, šta su, čemu služe, čega su deo, znači respiratornog sistema i, gde se nalaze? Nalaze se u grudnom košu. Znači, vezane su za disajne ili respiratorne organe. Da budemo precizniji, u grudnom košu, šta nam je tu za disanje u grudnom košu? Da preciziramo samo bliže, čime dišemo, a nalazi se u grudnom košu? Dušnik. Pluća. Tako je. One su duboko svuda raspoređene u plućima i nećete verovati, u svakom plućnom krilu ima po 150 miliona alveola. To su kao mali kesasti mehurići koji se nalaze na kraju bronhiole svake i kada bi sabrali 150 miliona ovdje i 150 miliona ovdje, izmerili njihovu površinu, nećete verovati, to je 140 kvadratnih metara, toliko ih ima. I služe za razmenu gasova sa spoljašnjom sredinom, odnosno kiseonik se u njima vezuje za krv, a izlazi ugljen dioksid i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, vi ste znali, alveole su gde? Da zaključimo pred gledalcima. Znači u okviru plućnovih. Duboko u plućima svuda i bez njih ne bismo mogli da dišemo. Svaka čast, dali ste tačan odgovor. Je li bilo teško? Hvala, nije. Niste medicinski radnik, pretpostavljam, nemate veze sa zdravstvom? Ne, ali radim u školi. Ali i ovoga se sećate? Iz biologije. Tačno. Da. Hvala vam mnogo, uživajte u ovom danu. Hvala, prijatno, sve najbolje. Gospođo, dobar dan. Može televizija 2 minuta samo da vas pita nešto u vezi sa zdravstvom, odnosno medicinom. Šta se sećate iz osnovne škole, da proverimo? Pošto naš narod uglavnom je svima sve izvetrelo i onda što ja kažem kad dođu kod lekara samo ćute, slušaju i nemaju pojma o čemu čovjek priča i klimaju glavom da, a ne znaju šta je. Sad mi kao proveravamo koliko Srbi znaju. Koja je televizija? TV Doktor, emisija Zdravstveni azbučnik. I sad mi ćemo da vas pitamo na osnovu slova koje izvučete, izaberite jedno slovo. Na to slovo će da glasi pitanje. G? Jeste. Da, vidimo. Moje prezime. Odlično. Znači, G je namerno izabrano, a doneće vam pitanje koje glasi, sad ćemo da vidimo. Opa, nije teško. Evo ja ću da se prisjetim, ja kad sam bio mali, toliko sam od baba i deda slušao o nekim gihtovima. Giht ovo, giht ono, nisam imao predstavu šta je. I onda, kad sam porastao, prosto mi je došlo da saznam šta je to giht. I evo sad ću uz vašu pomoć da probam da objasnim to i gledalcima. Šta je to giht? Da li vi znate? Pa znam, otprilike giht je neko ukočenje. Znači nešto kad te stisne pa ne možeš da mrdneš. Znači u nekom delu tela, znači ili kičma ili ne znam. Ograničen pokret. U principu, delimično ste u pravu. Nema veze s kičmom, ali s kojim delom tela bi moglo da ima veze? S kojim delom tela? Da, nije baš kičmom. Pa možda sa kičmom? Nije kičma. Znači, da, obično napada zglobove. Aha. Giht. Znate zašto se javlja? Ili imate ideju zašto se javlja? Ne znam. Kažu da je to nakupljanje kristala mokraćne kiseline. Oni koji imaju previše mokraćne kiseline u krvi, kod njih se sakupljaju te takozvani igličasti kristali i u zglobovima, obično. Kako se manifestuje, da li imate ideju? Teškim pokretima. Bolovi, otoci. Bolno, otežani pokreti, ograničeni pokreti. Jeste. Eto tako, prilike. To je neko, ajde moje da kažem, moja predstava. U principu znali ste više od 50%. Bolovi, kosti, oticanje.
To je to. Za prelazna ocena. Hvala lepo, hvala što ste učestvovali. A kad će da bude to da gledam? Biće iduće nedelje u zdravstvenom azbučniku. Ne znam tačno, ali bit ćete sasvim sigurno. A na kojoj televiziji? Televizija Doktor, Doktor. kablovska. Prijatno vam, hvala. Hvala, prijatno. Ste raspoloženi? Jesam. Dobar dan. Kako ste? Sreća, rad. Mi smo odlično, a vi? Evo sad sam igrao fudbal, dao jedan gol i pobedili 4-3. Znači, futbol znate. Ajde vidimo šta znate o zdravlju. Kako ćemo se... Ne znate... Ali hoću da učestvujem. Evo, pošto imate sladoled, ja ću da vam asistiram, izvući ću pitanje koje vi izaberete. Evo, ja ću da izvučem. Znači, koje hoću? Evo, meni sve jedno. Evo, recimo, slovo E sam izvukao. Jel uživate danas? Uživam, ja lep dan danas ne radim. Uf, odlično. Vatrogasni savez, jel tu radite? Ne, to smo dobrovoljci, to je dobro. A vi ste dobrovoljac? Pošti Srbije, Pošti Srbije. A je bilo skoro nekog posla za dobrovoljce vatrogasne? Nije kod nas je sve bezbedno, Pošti Srbije. Svaka čast. Evo zanimljivog pitanja za vas. Da li se sjećate iz osnovne škole? Biologija, anatomija ljudska. Šta je Eustahijeva tuba? Eustahijeva tuba, Da li se sjećate takvog pojma iz života uopšte? Ste čuli nekad za to? Jesam, to je nešto uvek. Pa, svaka čast. Svaka čast, jeste. Šta bi moglo biti? Čemu služi? Ajde da probamo zajedno da odgovorimo. Au, to je teško pitanje. Kako ste znali da uvijek? Kako ste odmah povedali? Nešto mi je tu bilo, znaš. Zbog tube? Pa, zbog tube. Šta bi ona mogla da radi? Ja imam 62,5 godine, znači stvarno sam dana išao u osnovnu školu. A stvarno ne znam zašto slušam, zaboravio sam. Svaka čast. A čime se bavite inače? Veze nemate sa medicinom i sa zdravstvom? Ne, radim u Pošti Srbije. A, u Pošti? Isključivo? Dobro, rekao da nije možda neka škola medicinska neka. Nije, Pošti Srbije. A inače sam bio fudbaler, znači to je dobar fudbaler. A, odlično. Da se vratimo na zdravlje i medicinu, pošto se emisija zove Zdravstveni azbučnik. Pravu ste, Eustahijeva tuba povezuje srednje uho i ždrelo. Ovdje to je jedna cevčica od 35 mm, 3,5 cm, koja nam služi praktično kao ventilacija. I izjednačava pritisak u uvetu sa spoljašnjim pritiskom. Znači, praktično nam pravi nekakvu promaju tu kroz ždrelo i uvo i onda nam popušta pritisak na bubnoj opni. U principu ovo sve ne morate da znate, ali lepo bi bilo gledaoci da čuju. Vi ste pogodili, svaka čast, nastavite da uživate u sladoledu i ovom divnom danu. Najlepše vam hvala, živjela Srbija, čao. Prijatno. Srbija. Što se tiče vašeg današnjeg znanja, i dalje vas bije loš glas, ali ste barem došli na čas. Ajmo sad svi kući. Doviđenja i prijatno.